Obrnute, okrenute, izvrnute, lažne i potpuno besmislene vesti. Dobrojutarnje hronike TDI radija. Vreme je za dobrojutarnju hroniku. Moje ime je Plavi Enis, poznatiji kao P. Enis. Širom sveta danas obeležava Međunarodni dan nenasilja povodom rođenja Mahatme Gandija. Kako se ovaj miroljubivi dan obeležava u Srbiji, otkriće nam Leva Mileva. Enise, divno zaista. Ja uživam u toliko ljubavi i nenasilju koje se danas može videti na ulicama našeg grada. Kako stvari zaista funkcionišu, reći će nam i jedan milicioner koji je upravo pored mene. Pa gospodine, kako milicija radi na ovaj dan nenasilja? Pa miroljubivo, gospođo, kao i uvek u ostalom, ali danas pružamo malo više pažnje. Evo, pokazat ću vam na primjeru kako smo danas svi nekako emotivni. Vidite, čovek upravo obio ovu trafiku. Šta radiš, to obijaš, a? Boli kad bijem, a? Evo ti. Volim te, evo ti, volim te. Gospodine, pa mislim, vi sa toliko ljubavi radite svoj posao, mislim, tako ste divni. Idem ja sad da vam ne smetam. Enise, samo trenutak, upravo je kontrolorka izvela jednu putnicu iz autobusa i izgleda kao da će da se potuku. Makni mi se, bre, neću ti platim, pa makar crkla. Ma ima da platiš, prostakužo jedna, ima miliciju da ti zovem. Sad ću glavu da ti polovim, dođi vamo, bre. Gospođo, pa danas je dan nenasilne konverzacije i ponašanja. Ja se izvinjavam, dođi bre vamo glavu da ti slovim, pa da ljubim i mazim da prođe. Tako već može. Enise, vidiš kako sve može kad smo civilizovani. Studio? Leva, tako je, pa ne kaže naš narod za džabe. Lepa reč i gvozdena vrata otvara. Slušali ste dobrojutarnju hroniku. Dobrojutarnja hronika, samo na TDI radiju.